Isto, ništa, surprise, surprise. Pirot je u finalu. Moj sagrovnik, draga Gaga Bjelica, Gago Batenga. Čestitke. Lepo si ono neko ovdje na tvojom terenu, ti si kralj svog terena. Ali to će promijeniti vada na ovom Mastersu, da si ta kralj radije. Neugodna ekipa MTS-a, niste dali da vas iznenadi. Čvrste, ja... Izuzetno neugodno, izuzetno. Preozbiljna ekipa. Malo momci da još neke fore uvate za lak poen, ali znali smo, videli smo šta se desilo, Čuki, ne smije da se puste ni sekund, mora da se teraju na prodor, ako daju 3-4 prodora šta da radiš, ali ne smije da im dozvoliš da šutnu jer su fenomenalni šuteri i sa tom idejom smo ušli, a da ih kažnjavamo na saleta dole, pa kad se otvori trojka iz kontre i ostalo, igramo na to, znači odigrali smo taktički fenomenalno protiv njih. Nadovezao bi se taktički najagresivniji basket koji je viđen na turniru, pa definitivno je bio Pirot MTS, jer ta odbrana vaša je nebrana. Mora tako se igra, mi imamo svoje nedostatke u odbrani, to je visina, to je neka dobrota, kako ti kažem, ne znamo fore, mnogi ne znaju fore da je vraćare i tako da li idemo pošteno, ali idemo šta nam je cilj, idemo šta agresivnije, da se ljudi muče, da traže prodor i onda iz toga im se diže puls, treba da odigraju posao odbranu i to nam je u stvari ono lična karta naša. Čeka vas u finalu HMG-u, prvi nosilac i drugi nosilac odmerit će snage u finalu. Mislim, to je ono što kažu najče od način, eto vas u finalu. Sve da mali kritike za ekipu HMG-a, njena bulta, tog samog rivala. Tako da su malo mi osudljeni. Iskreno, mnogo mi je krivo, obožavam da igram protiv njega, igram sam 100 puta u životu i ono veliki smo rivali na terenu, ovako smo super drugari. Šta da ti kažem, momci dokazani, mnogo jaki, Bursać je nov u ovom sportu, inače fenomenalan 5-5 igrač. Kovačević, čovek stena, pritom zna da igra, zna da se postavlja, može da šut. Vidović, jedan all-round igrač, ono, odličan, namazan, pobednik. Vidjet ćemo, ono, borit ćemo se, probat ćemo mi našu igru da nametnemo. E sad, ko tu bude uspeo da prevari ovog drugog, on će pobedi. Biće, nadam se, neizvestan basket. Ostaje da odgledaju velikog finala. Gago, poželao bi ti puno sreće u tebi, ekipi Pirota. Šta bi bio Dragan Gaga Bjelica? Vidjeli ste prosvojeni A3 scene. Uskoro, draga publika, za neki 10 minuta sledi na veliko finale Beogradske letnje lige, odlazak na Masters u Bahrein, Manamu. Pa da vidimo, ko će to misli, da li to ekipa Hangzhou ili možda Pirot, ostaje da otkrite i da ostanete uz Arena Sport i najbolji basket, BG Ligu.